A što si cimaš, Sinka, šta ti je više? Sanjala sam nešto... Svarno ćemo podeliti sobom, neću više to da trpim. Sanjala sam da si dobio 5 iz matematike. Ja sam sanjala da si ispala iz škole pa ništa. Ispađem iz škole. E, Žvonje, znaš šta je danas? Šta? Uskrs! Pa šta to znači? Evo se to tamo, ja imam da jedemo čokoladu zeku. Čokoladu zeku? Da, ajmo! Dobro jutro, mama, dobro jutro, tata. E, znala se ispreme. Dobro jutro. Dobro jutro, deco. Kako se kaže? Pa kako se kaže? Ne, kaže se Hristos vaskrese. Vaistinu se rodi. Ne, kaže se vaistinu vaskrese. Dobro, ajde, Hristos se rodi, vaistinu se vaskrese, ajde da jedemo danicu. Ajde, daj se ovom jaj sam vam na stolu, pa se vi tucite s jajima. Koje bi, koje ćeš ti? Ja ću ovo. Ja ću ovo ljubičasto. Ajde. Pa nemoj tako što udaraš ko mama, zbogu mi cijelo jaje, au. Pomenio sam. To je specijalno jaje, ako ga pojedeš imat ćeš sreće cijele godine. Apsolutno cijele godine. Ja, sad ću odmah ga pojedeš. E, ja ću pojedem to jaje, ja ću posvijem to jaje. Nemoj, Žvonje, evo ti sad. Kako si bezobrzna, ne mogu da vjerujem, sad ću da ga pojedeš bre. Sad ću uručiti usta sa ovaj, znaš? Neću. Dođi vama sad. Neću. Dođi, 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 sad ću odati stoka jedna. Vidi kako su ovi slatki, znaš što dobro? Ovo meni je udivano gledalo. Mama, to znači da se za Uskrs ceo dan jedu jaja. Baš ceo dan. Da, danas se ceo dan jedu jaja. A za desert smo vam uzeli čokoladnog zeku. Ali možemo čokoladnog zeku da jedemo ceo dan? Ne možete jedete čokoladnog zeku ceo dan, bolet će vas stomak. To nije dobro, to nije dobro. Ali mama, meni već sad boli stomak i bolet će me stomak ceo dan, a možemo jedati ceo dan jaja. Ali mama, to nije fair. Ja spavam s njim u sobi, on će uveće celu noć da prdi. Ti prdiš, mama, ono toliko prdi da to više ne izdržimo, ona od svega prdiš, tako da jedemo ona prdi. I smrdeći mu prdi za pokvarena kuvala jaja. Kao i njoj svaki drugi dan. E, ajde tišina oba, ima da jedete to što ima da se jede, znači danas nema svađanja, danas je Uskrs. Dobro, mama, izvinite. Ali možemo sad da jedemo čokoladnog zeka? Molim vas. Možete, možete, ajde, ajde. Vidi, Živoj ili čokoladni zeka? Da, možemo to podrebu. Polomila si zeku. Mama, Sinka je polomila zeku ponovo! Ajde, molim vas, se smirite i jedite! Pa mama, ovdje nema ni za goluba. Goluba nema se najde od ovoga. Pa, Živajne, ja sam dobila zekinu glavu, ti jedu zekinu dupinu! Evo ti neka ja naja. Pa, Živajne, sve pojela! Živajne, ti si ne podnošli danas, smrš u sobu! A nema, tatka! Sinka, pošto si bila dobra, danas cijel dan vodete mama i tata ti kupi čokoladnog zeku. Ajde. Može, ajde.